Moje ime je Ivan Kosogor, a sa mnom je danas Marko Milićević. Ukoliko se trenutno nalazite u nekoj situaciji koja vam se čini kao da ste na raskrsnici ili na nekoj prekretnici i možda vam je teško da donesete odluku, možda niste sigurni da li uopšte treba da donesete odluku. Mislim da će vam ovaj podcast biti jako inspirativan i od velike koristi zato što smo pričali upravo o tim nekim životnim prekretnicama i kako možete da se ponašate u određenim situacijama. Ono što je na mene ostavilo najveći utisak jeste da kvalitetnim pitanjima stvaramo kvalitetni život. Koje su to pitanja, na koji način možete da da uključite u svoj život uh, samoposmatranje kao jedan od naj, najzanimljivijih i jedan od najkorisnijih alata u, uopšte u ličnom razvoju, onda ćete definitivno, definitivno biti zahvalni nakon ovog podcasta. Uživajte u podcastu koji sledi. Marko Milićević u studiju. Mare, ajde da kajemo u stvari od, od toga da se ti kratko predstaviš za ljude koji se prvi put susreću sa tobom. Evo, nisam ni znao dok nisi došao, čuli smo se par puta, ali imamo nekoliko zajedničkih prijatelja. O, jedan od mojih najboljih drugara u stvari je, već radio sa tobom, tako da sve je mali. Da, jeste. O, ovaj, sve se ne dešava slučajno. Sve se dešava u pravom trenutku. ovaj, Dođe smo do tog zaključka malo pre zajedno. ovaj, ajde ukratko samo čime se baviš i koja je Marko Milićević u pare imam 33 godine, Zovem se mi Marko Milićević, neko sam koji se koji je odrastao u Švajcarskoj i preselio se u Srbiju da da živim sa tu svestnim izborom da budem ovde. Posvetio sam poslednjih 12-13 godina života istraživanju unutrašnjeg sveta ili naših nakom misli, emocija, svojih prvenstveno i onda me taj put istraživanja sebe doveo do toga da onda krenem da se bavim i drugim ljudima i da služim eto ljudima u, u njihovim, na njihovom putu ka, ka sebi. Ti si učenik ko... učenik, pa ja onako imam jedan aspekta, pošto sam od 2010. pa sve do 2020. 10 godina svog života proveo putujući, obišao sam ono, bezbroj zemalja, država, gradova, in stotine teh uh, radionica, seminara, um, in učil sem od raznih ljudi, da kažemo. Ampak potem pot je začel nekako v Beogradu, baš onako kot Genex, sem bil tu prvi mentor, učitelj, in završil sem isto 8,5 devet let kasnije, isto kot Genex, zgrada Don, 100 metrov uh, pored, e, in fascinantno to sem primetil, ko sem izšel. iz, iz tog stana. I tako da ne znam, kad kažeš ono koji, koji učitelj ili koji mentor od koga sam učio, učio sam baš od, od, od mnogih ljudi i mnogima sam onako zahvalan na tom putu. Svako ima onako jednu fazu u mom životu. Um, ali da kažemo, tu gde sam se zadržao sad na kraju i taj poslednji učitelj koga uh, i nikad nisam upoznao, uh, da kažemo, uživo, jeste živor uh, Živorod Mihajlović Slavinski to je jedan naš m, psiholog koji je ceo svoj život posvetio istraživanju tog unutrašnjeg sveta i i raznih, da kažemo, m, metoda i, i i radova od od istoka ka do, do zapada i on me to fasciniralo koliko je on, um, da kažemo, napisao i 30 knjiga na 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 razne teme sve oko tih načina kako da, da se približimo onako, našoj, našoj suštini. Ja volim da uporedim ili metaforu da koristim s onim ruskim babuškama, možda znaš na što mislim. Kako ne, kako I, ne. I onda ima e, onaj način da onako skidamo jednu za drugu i za treću i za četvrtu. I kod ne, njega mi je onako bilo fascinantno i meni je onako pomogao da skinem sve to dok dođeš do one... E, centralne, ona koja više nije šuplja, nego ona puna. I, i tu sam se onda zadržao, onda sam se odlučio da, da tu punoću ili to što sam onako spoznao u sebi kroz, kroz taj njegov rad koji ostavio za sebe, mm, želim da, da služim eto, drugim ljudima i da, da im pomognem da skinu te slojeve na taj način da dođu do te puno, punoće, te suštine svoje. Ovo je baš, baš dobra metafora. Zaboravio sam da je ta poslednja puna. <laughs> Znaš, imali smo, imali smo ovaj, ra, mislim da to se otišlo u poploj, ali mislim da smo imali nekoliko tih različitih ovaj, babuškica, baš, baš iz Moskve. Ovaj, uh, tetka moja je to donosila, koja je živala tamo. Ovaj, kaži mi, to je a, pejat metoda, ti si mi poslao uh, neke izvore, informacije o peatu to je našo čim, što ti danas primenjuješ. Uh -huh. Ajde da krenemo te neke uh, prvo definicije peata Uh, važno je da spomenemo zapravo da je Tony Robbins jedan od trenutno naj, najvećih i verovatno najpoznatijih širom sveta ovaj, učitelja ovaj, ličnog razvoja. O, no, iskoristio i neke metode koje je upravo pomenuti psiholog ovaj, uh, osmislio. Tako. Tako, da je to jako zanimljivo. Za mene. meni je to bilo kao jako, jako, jako zvučno kada si, mm -hmm. kada si mi rekao. Ovaj ja ajde da krenemo od toj definiciji šta je pejat, uh, zašto zašto pejat i kako pejat. Da, viš kul cool da si spomenuo Toni Robinsa i ja sam zaboravio koliko je i meni to na početku baš privuko pažnju, a wow, a, ovaj, a, je baš se zahvalio onako javno isto ima na, na sajtu zvaničnom a, slavinskom za, za rad i doprinos i da mu je ponudio to šta god da, da treba da, da bi mu pomogao i čak i eto i, i dolazi u Srbiju zbog toga. Tako da, um, šta je peat? Um, kako bi sad to um, na jedan onako jednostavan način um, stavio? U, u, suštini je to osvešivanje ili usmeravanje svoje pažnje kao unutra jedan strukturirani razgovor sam sa sobom gde mi želimo da osvestimo te određene neosvešćene uh, delove sebe kroz taj razgovor. I Slavinski istraživajući razne metode, kao što sam je to malo prospomenuo, od, od uh, meditacija, psihoanalize do eto, svega što je našao, onako putovo je celim svetom, uh, upio, učio, eksperimentisao i, i tako eto, i napisao uh, desetak knjiga od kojih je da kažemo 15 sistema nastalo ili 15 sistema je on e, stvorio i tu je onda Peat da kažemo najpoznatiji od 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 njegovog onako stvarala što al tu ima Peat i da kažemo porodica tih Peat e, alata koje, koje, koje su još onako da kažemo stood the test of time e, i tu ima sa desetak tih celina ali sve se bave, m, ima tu dva, tri m, principa kojima se vode, Jedan je od tih, to usmeravanje pažnje kao nutra i gde želimo da osvestimo to što, što je nesvesno. Kako to ovde radimo jeste da mi postavljajući, znači ova osoba koja ima osoba koja vodi i ona osoba koja je vođena, kroz taj proces postavljajući pitanje mi usmeravamo osobi pažnju kao nutra i da pogleda tu gde možda još nije pogledala. I onda to što primeti, da izgovori. Tako da usmeravajući pažnju, izgovarajući to što, da smo usmerili pažnju što smo primetili, mi osvešćemo nesvest. Jer čim smo primetili i, i rekli, prvenstveno sebi, to što smo videli u sebi, onda to se pretvara iz nekog nevidljivog u vidljiv svet, ili iz nesvesnog u, u svesno. To je onako, pa kažemo, osnovni um, princip ili, ili neka, neka sredina. Pre toga, naravno, treba definisati šta je, šta je problem ili, ili gde ćemo da, da, da tražimo i šta ćemo da osvešamo. U, ako ja volim da zamislim ono, našu podsvest kao jedan hotel koji je onako nestala je struja i sad mi imamo spratove, sobe i to i, i tu onda unapred treba definisati je li tako, gde želimo, u koju sobu da, da uđemo i da upalimo svećicu ili da, da osvetljamo šta je tu. Tako da na početku eto, definišemo u suštini šta je, šta je problem. I, i, I tu mi je isto bilo fascinantno šta je meni tu skrenulo pažnju od putovo sam i istraživo i učio i onda sam došao nekako do, do ovoga um, i fasciniran sam bio tom jednostavnošću. Nisu sve, kako kažu, nisu sve jednostavne stvari genijalne, ali su sve genijalne stvari jednostavne. I ovo je tako nešto, on je, eto, posle 60 godina uspeo da svede to na jedan onako, fascinantan meni minimum koji je tako pristupačni i jednostavni nego bilo šta što sam onako uh, vidu upozno i, i izučavao pre toga. I uglavnom, uh, problem tu, možda mogu i to da podelim, definišemo na sledeći način kao neki m, matematička formula. Da imamo sa jedne strane situaciju i, ili treba nam A plus B jednako problem. I sad imamo dva elementa koji čine m, problem. Jedna, jedan element je situacija ili šta se dešava. To može bude unutrašnja ili, ili spoljašnja. I onda drugi, još nadšajni, da kažemo, deo problema jeste naša emocionalna reakcija ili kako se mi osjećamo u određenim uh, situacijama. Tako da to može da bude, recimo, uh, vožnja uh, automobilom kroz saobraćaj, uh, to i neko te sad preseče ili gužva, ili mm, na fakultetu, ili na poslu, ili kod kuće se nešto desi. Sve su to situacije, nisu to problemi tek kada uh, imamo emocionalnu reakciju i kad određena situacija izazove, m, da li je to bes, ljutnja, tuga, sram, stid ili koja god od, od emocija, onda imamo problem jer te dve stvari uh, definišu u suštini problem. I m, zanimljivo je kad sam krenuo da, da se bavim onda ljudima i da služim ja to na ovaj način uh, drugima, primetio sam da Uh, onako kulturološki, smo navikli da pričamo samo o situacijama. I onda pričamo i prepričavamo šta se desilo i kako ga nije sramota i ovo je uradio i ono je uradila i ovo nije uradilo. Ali to je samo situacija, to nije suštinski to što, što to čini um, tu situaciju problematično za nas. I, I onda samo usmeravanje paže na, ok, ali kako se ti osjećaš u vezi te situacije koje pripričavaš, pomažemo moje to osobi da osvesti tu drugu polovinu te, te problematike, da kažemo. I tu sam onda krenuo na početku kad sam upoznato za sebe da eksperimentišem sa, sa prijateljima, sa drugarima ili sa, sa ljudima sa kojima se se susreo, kada krenu da onako emocionalno pričaju o nečemu, da im usmerim pažnjom kako se osjećaš. I mi uopšte nemamo, to je neka, eto da kažemo, društvena tabu tema da, da, da iznosimo svoje emocijne stanje ili da pričamo o tome. B, ljutnja i te neke stvari, to, to može da se izrazi, ali kad si nesiguran, kad se stidiš, kada, kada si tužan ili te neke stvari, ne iznosimo onako, nemamo tu kulturu na zapadu. I eto, onda da kažemo, definicija problema, ovaj srednji deo je osvešivanje unutrašnjeg sveta i onda treći ako bi podelio na tri jeste um to raz rešavanje i i integracija onda tih spoznaje jer svaki problem i svaka ta situacija nosi određenu lekciju ili spoznaju i sad mi kad um, možda jedna druga metafora za to kad um, uzmemo taj problem koji smo definisali na početku i krenemo da osvešujemo to možemo da posmatramo isto kao neki kupus ili luk koji je onako slojevit, i sad mi se ovde ne bavimo analizom, ne bavimo se savetovanjem, ne bavimo se nekim zaključcima ili filozofijom, nego samo osoba sama sa sobom e, porazgovara na jedan veoma strukturiran način i ja ili neko ko vodi je vodi kroz taj proces. I onda to može da se zamisi kao jedan kupus ili luk koji je onako slojevit i sad mi to ljuštimo sloj po sloj, sloj po sloj, bez analize, bez filozofije, bez nekog zadržavanja na tome. I ljuštimo, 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 ljuštimo. I to onda za 15, 20, 30, 40 minuta uglavnom se oljušti. Bilo koja tema, problem da se definiše na početku, tako. I, i onda to što ostane, ja volim da nazovem ono mir, spokoj ili to određeno rastarećenje kada, kada se to oljušti. Jer i da hoćeš posle, više nećeš taj kupus ili luk uh, da, da sastaviš uh, kako je bio. I, i tu onda ljudi već e, posle, u suštini posle svake, e, da kažem, svakog iskustva, takvog procesa, da to nazvamo peat i, i porodica peat, da kažemo, sistema, uh, e, uvodi u to rastrećenje. Onda kad uđeš u to rastrećenje, ti tu situaciju problematičnu koju si, koju si doživio ili percipirao na početku, možeš e, iz nekog druge perspektive da sagledaš i onda prirodno dolaze uvidi, spoznaje, zakljuci. To je, možda ste onako, možda si ti uh, bio u situaciji gde uh, neka prijateljica, prijatelj u problematičnoj situaciji i ti vidiš uh, šta se tu dešava i direktno pričajući toj osobi to ne dopire to, do, do te osobe, kao da, da ne može se izmesti kada da, da je onako involvirana u to. Um, ali onda kada ta osoba i ti joj to kažeš ali kada osoba onda prođe kroz određeni proces i spozna to kaže pa bio si u pravu ali moramo te određene stvari da prođemo i sad ovaj proces ja volim da posmatram kao mm, nešto što ti skrati ne moraš u spoljašnjem svetu da to proživiš i doživiš nego možeš u svom unutrašnjem da je onako bezbedno, sigurno kratko, efikasno da prođeš to i da sam onda dođeš do te spo spoznaje svoje, bez da, da trožiš eto puno energije, vremena, života u spoljašnjem svetu. Isto, isto važi to, sad ovaj primjer koji si dao za, za prijatelje, isto važi i ko nam to govori, znaš, ovaj, to se nama često dešava u Ema i ja, ovaj, kada mi nešto Ema kaže, na primjer, i onda ja nisam jednostavno čuo ili to shvatio na, na taj način, i onda neko mi drugi to kaže, ja kažem, e, slušaj što sam čuo ovo, A ona kaže, pa ja sam ti to rekla pre mesec dana, znaš, <laughs> da. ili obrnuto. Ali prosto mislim da ima i, i ovaj, uh, značaje, ne samo u tome, mislim da se tu stvari ogleda jedna druga stvar, to je kod slušanja. Znaš, jer kada što nam je neko bliži, mi nekako podrazumevamo njegove misli i to poruke koje nam šalje. Mm. Znaš, a onda sedneš preko puta nekog da li to neka, neka osoba ovaj, od autoriteta ili neka osoba kojoj ti daješ autoritet, ali jednostavno to čuješ na drugi način. Znaš, Da. S sad i kako te slušam, um, mi, mi se mi inspiriso isto da podelim možda oko slušanja. I to, mm -hmm. Čini mi se da je to veoma onako jedna um, zaboravljena ili izgubljena umetnost uh, slušanje. Gde onako slušanje može da bude na jedna vrsta meditacije. Ti kada slušaš i kad si prisutan, da ne razmišljaš o šta ću ja sad da kažem ili šta će sad sledeći ili da, da se trudim da sad ću ja da podelim svoje, nego samo da budemo prisutni uh, koliko možemo onako um, prazni svojih misli da možemo da onako upijemo i da čujemo i da doživimo i osetimo to što osoba, ta osoba uh, komunicira uh, u potpunosti. I mislim da um, bi to bila jedna cool veština uh, koja bi svako trebao Da, da se malo posveti, jer sve je komunikacija, da li privatno, poslovno, gdje god da smo, imamo veze sa ljudima i to je, mislim, jedna stvar koja bi mogla, kad poboljšamo, da nam ima pozitivan efekt u, u bilo kojoj oblasti životne. Da, ja, pazi, ja volim da verujem da ja dobro slušam i ovaj, a, kada nisu upaljeni mikrofon i kamere. <laughs> Nisam siguran, verujem, sorry, mislim da je a, podcasta mi je pomogao da razvijam tu veštinu u smislu da da mi postane prirodnije uh -huh. čak i kada nije ali definitivno je drugačije ovaj drugačije slušanje kada smo kada smo ovde čak i ja kao ulogi uh -huh. podcastera ali mislim da je to opet deo strukture ti si spominjao reč sistem i strukturu nekoliko puta koja je to struktura uh, peata koja je na kojoj se ti toliko lice oslanjaš uh -huh. kada su kada kada vodiš iskustveno ljude kroz taj proces da Na početku sam se onako apsolutno prvih dve godine bavljenja time isključivo oslanio na, na strukturu i toliko je fascinantna struktura i jednostavna da, da radi posao malte ne sama. Ali opet sam primetio mnogi ljude koje sam onda obučavao da, da primenjuju na sebi ili da se bave time. Da da im teško padali, da, da nije tolik, ne rade to sa tolikom lakoćom i onda sam shvatio da sam pre toga tako da devet godina putovo, istraživo, upio i, i onda porasto uh, na taj način da mogu da se svedem, da mogu da se svedem uh, uh, na, na, na to razumevanje i prihvatanje da, da ne moram ništa da dodam, da menjam, da to. I ta struktura, m, pored eto, definicije m, problema početnog i tog usmeravanja pažnje unutra, m, se bazira na, na konceptu da naš unutrašnji svet kao spoljašnji, da kažemo, ima, ima četiri elementa. I ta četiri elementa e, čine ceo naš unutrašnji doživljaj, a samim tim i sve naše probleme. I onda svi naši problemi su sačinjeni od te četiri stvari i kada, kada onda sa njima znamo da upravljamo strukturalno i da ih osvešćujemo, onda to izgleda kao jedna, da kažemo, kula od karata i onda samo onako izvučeš one, one donje i to se sruši, da, da kažemo, taj, ta problematična situacija. I tu mi je bilo fascinantno prvih tih, da kažemo, 4-5 meseci, e, jer sam ja krenuo onako iz ljubavi to da, da, radim, bio to sam oduševljen, putovo sam, upozo sam pa sigurno preko 10.000 ljudi u tim putovanjima i radu. Ako imamo obsesivno i posvećenost, dao sam sve to tom traganju. I, i onda sam krenuo da radim sa nekim ljudima i brzo je to krenulo posle, da kažemo, mesec, dva da, da, da preporučuju i ja sam za par meseci onda krenuo da imam 60, 70, 80, po 100 tih sesija mesečno, služići onako ljudima da, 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 da te, da kažemo, takozvani problemi i te kule koje smo izgradili sami u svom unutrašnjem svetu, da se onako uruše ako nam ne služe ako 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 nam stvaraju pro, probleme. I i sada m, pitao se me onako na se to oslanja, to su ja bi to sveo na ta četiri elementa. Imamo sa jedne strane misli i sa druge strane e, emocije. Misalne strukture imaju slike kao kao reprezentaciju e, određenih onako stvari koje smo zapamtili. A emocije, da kažemo, imaju dodatnu strukturu uh, telesnih senzacija i onda određene stvari osjećamo kao, da kažemo, leptirići u stomaku, knedla u grlu, znojavi dlanovi, ukočio sam se ili teške su mi noge. I kada sada usmeravamo našu pažnju, ovak ka, kako ja pričam, vidim da, da i ti prolaziš svojom pažnjom kroz svoje telo, ruke i noge, tako, tako govorom i, i postanjem pitanjem mi možemo da usmerimo pažnju jer se to permanentno non stop dešavaju ta četiri elementa u nama i usmeravajući strukturalno sistemski pažnju na te elemente mi onda osvešujemo i, i razgrađujemo suštini našom pažnjom, našom energijom to. Sad eto, nadam se da, da nisam previše abstraktan ili, ili, ili kompleksan. Uh, oko objašnjavanja, ali eto, tako bi odgovorio na to tim slobodno. Koje su, to... aj samo mi uh -huh. pomozi da uhvatim koje su to četiri elementa. Emocije, znači, emocije. telo, uh, misli i slike. Slike, kao vizija, kao... Uh -huh. Znači, slike mogu da budu sećanja, koje su nešto što smo doživjeli, a može i da bude imaginacija, znači nešto što, što nismo iskusili, ali eto, mašta koja stvara. Da kažemo, ovo jedno je orijentisano na neku budućnost, a ovo na, na prošlost, što se tiče slika. E, misli su kao unutrašnje rečanice koje izgovaramo e, nama, kada taj razgovor sa sobom. I to je isto fascinantno, m, to istraživanje mozga. Mi smo eto, kao prijemnici i odašiljači, onako tehnički gledano. I, I onda naš mozak prima kao jedan kompleksan radio ili TV stanica razne stvari. I, i mi imamo određeni filter kada mi neko drugi nešto priča, kao to je istinito ili to nije, imamo ozbiljni filter za spolješnji svet, ali za naš unutrašnji, čim je naša misla, čim je moja emocija, to mora da je istina, to je, to je moje, tako? I tu ne, o, nismo toliko kritični često sa našim mislima. A odakle nam misli dolaze, odakle nam emocije dolaze, gde je poreklo toga, koje misli, emocije zabavljamo u našem unutrašnjem svetu, Um, mislim da tu trenutno onako društvo nema dovoljnu svest o tome, a to tiče se u suštini svakog ljudskog pića i, i, i to bi nešto to bilo zašto bi se ja onako zalagao da, da se uči u, ono, deca i od, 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 malena da, da imamo tu svest unutrašnjeg sveta, a ovaj spoljašnji se često onda mnogo lakše posloži kada, kada osvestimo te unutrašnje. Mislim da je ta a, ideja ovaj, ne znam da li si ti čuo za to, da u stvari ta naša realnost koju mi doživljamo nema veze sa životom, da ono što ti, što ti vidiš je potpuno drugačije od onoga što ja vidim i da upravo zavisi od tog našeg unutrašnjeg sveta, odnosno naše interpretacije onoga što vidimo. Znaš, odakle, odakle početi, ti si stvari krenuo u objašnjenje sa time da su misli izuzetno važne, uh -huh. ovaj, za nekog ko sad ovo sluša i ok, kaže, ovo, Ja mislim ceo svoj život nisam to dovodio do od pitanja do sada mnoge stvari su se ispostavile da nisu istinite mnoge stvari se nisu desile neke su se i dogodile ali ovo je dakle krenuti sa tom ne znam da li je kontrola misli prava leč preč, zvuči mi kao da ole, ja ne volim to 1804 ono <laughs> <laughs> ministarstvo misli znaš ali olek <laughs> kaži mi na koji način u stvari Uspostaviti kontakt sa sobom da. na taj način. Bravo, vidiš, kako te sad slušam, dve, dve glavne stvari koji su mene pomogli, pomogli, a da ne mora ništa da, da se plati a, ili da ne koštaju ništa, jeste sa jedne strane a, vođenje dnevnika. Ja sam od 2010. do 2020. u suštini 10 godina pisao dnevnik svakodnevno. Tako da svaki dan onako sam imao prilike da reflektiram za sebe, pa svaku nedelju, pa svaki mesec, pa svaku godinu. I onda ti dani, nedelje, meseci, godine više nisu nekako nešto što samo prolazi, nego ti zastaneš i kao što bi sa prijateljem ili prijateljicom se seo i na piće i, i reflektirao ili popričao i razmenio se, tako sednem ili možemo da sednemo i sa sobom da popričamo i kad pišemo to onda u suštini već e, mnogo lakše možemo da prepoznamo te strukture na početku dok se ne istreniramo i dok nam to ne postane normalno mm, ili, ili onako deo života, tako da ja svakom preporučujem da kupi onako dnevnik i da to bude onako što lepši, što privlačni, da bude onako kao knjigu svog života koje, koje, pišeš, koje ne treba niko drugi da, da vidi ili da čita ili ništa, to je samo ti sa sobom i i reflektiranje na na eto dan, na na emocije, na stanje, tu sad ja sam kako sam pisao, tu ima puno onako načina uh i struktura i modela kako to pisati, ali bi svakom onako preporučio da da istraži to malo, da se poigra sa tim šta ti prija na koji način to da vodi, vodiš. I tu m, će se dve stvari desiti, um, reflektiranje dana e bolje poslužemo, to se svakako desi kad mi legnemo i spavamo onako podsvesno ali ovde onako na jedan svestan način mi poslužemo stvari druga stvar jeste um treniramo posmatrača jer um, u sebi znači ja sada i um, primećujem i to sam baš onako skoro um, verbalizovao za sebe um, dok izgovaram reči imam i i i jednu tačku gledišta koja je tu prisutna i gleda sve što ja sad izgovoram, na koji način to radim i to mi se razvilo pisajući u suštini dnevnike reflektirajući onda sam često u toj uluzji aha posmatram kako govorim šta radim i i kao da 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 imam eto nekog vojnika ili čuvara koji gleda da da moje reči moje dela budu u skladu sa sa mojim vrednostima Tako da je to um, nešto što bi svakome preporučio, veoma je praktično jednostavno, a nekako verovatno onako ili da ja kad sam odrastao kao sportista, ja do 21. godine e, igrao sam košarku, ono, profesionalno posvećeno, nisam se bavio ono, drugim stvarima, nisam ni čitao, do 21. godine e, sam uspešno izbjegavao čitanje knjiga, I onda pisanje dnevnika, to mi isto bilo onako možda više za, za, za devojke i za te neke stvari. Uh, i, I eto, ali jedan od mojih prvih mentora, eto pričali smo o ovom poslednjem, o ovom prvom m, koji se zvao Jim Rohn, on, on je često govorio ili postavio pitanja, je se, jel znaš o svom prapradedi? i sada m, većina ljudi tu na seminarima m, ili na na, na odgovaraju da da ne. I kao i onda on odgovara m, zato što nije ništa vredno ostavio za sebe. I i onda mi je to bilo onako veoma fascinantno i je upečatljivo da kažemo moment u ovom životu i on je rekao da dve, tri stvari koje možemo da ostavimo iza sebe, da nas barem eto, pravnuci e, pamte, m, jeste e, albumi ili slike, momenti određeni iz naših života koji, koji ostaju. E, I druga stvar je dnevnik ili, ili to, da kažemo, ispisivanje svojih misli, svo, svog intimnog sveta da da sledeće generacije mogu u našem porodičnom stablu to da vide. I treća stvar uh, je biblioteka. Evo ti sad slediš ispred uh, onako razne knjiga. Ja us uvek onako fasciniram kada, kada uđe. Meni je onako materijalno najviše privlači pažnju knjige, tako da sam te malo pre uh, dok si uh, pričao sa, sa Filipom uh, slikom. Da, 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 onako, mi ostane to isto. Aha. Knjige su, ovo, ja kažem, kao god mi donosi neki poklon, donesite mi samo knjigu, znaš, to je naj, najvrednija stvar, jer tu ne poklanjaš, uh, kao, ja, ja posmetam barem knjige, ono, ako jednu rečenicu izvučeš, ona stvarno može da ti promeni život, znaš, i zapravo, kada se, ja najviše volim isto da poklanjam knjigu, ovaj, najčešće poklanjamo na četiri sporazuma. Uh, cool. ovaj, mislim da ti ne poklanjaš samo ovaj, nešto što je kao, ako bi ti dao u čašu, dao sam ti, stvarno sam ti dao u čašu. Znaš, a kad daš knjigu, ot, pokloniš ne, neku mogućnost za ideju, što je meni fascinantno kao, znaš. Isto. A, spomenuo si sada pisanje dnevnika, a, jednu zaboravljenu veštinu, onda si rekao jednom trenutku možete da pišete, ne sa namerom da to neko čita, a onda kada vidiš da ona pisma, mislim da je to Marcus Aurelije koji je ovaj pisao ta pisma, nije, ne znajući da ćemo mi a, napraviti jednu filozofiju, jedan pravac, a, životni stil od toga na tako da to stvarno ima neku neku veliku vrednost a mene samo zanima m, za nek, za ljude koji prvi put e, razmišljaju možda da počnu da pišu dnevnik e, možda su probali pa nisu uspeli i tako dalje ti si dugo pisao dnevnik uh -huh. šta misliš da ti je pomoglo da istraješ u tome i neki neki čist savet praktični da li odgovarati na neka pitanja da li pisati ono što te muči da li pisati uh -huh. ono što ti se dopalo za hvalnost. možda neki miks zanima me tvoja mišl' da. Pa, prvo je ovo zašto. Znači, zato sam i podelio malo prvu priču o Jim Ronu i, i o tom onako, razlogu zašto on pisao da ima nešto da ostavi iza sebe. i, I razlog to možda pitam zašto, za, zašto ja želim da pišem onako, dnevnik i da, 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 ti tvoji razlozi budu nekako dovoljno jaki i emocionalni da, da, da to radiš. Onda je to druga stvar da, da dnevnik bude onako, lep i privlačan i da, da je da, to onako bude uh, onako, ja volim to da posmatram kao neke skripte magične i onda ja to ispisujem i, i stvaram onako svoj unutrašnji svet. I ja prvih pet godina, ja mislim da sam pi, pisao m, mm, tri puta, onako ponavljao sam, ispisivo sam pet stvari za koje sam, uh, na koje sam ponosan, pet stvari za koje sam zahvalan i pet uh, komplimenta koje sam dobio. Sve ponosno, zahvalno, to je, to je da kažemo, lakši deo e, posla, ali onda pet komplimenta koji si dobio, e, tu je već onako zadatak bio svakodnevno drugačiji, jer m, u suštini kako, kako možemo da čujemo ili da dobijemo e, lepe reči e, drugima, tako što dajemo lepe reči i, i, i lepe stvari drugima. I sad to, to ne treba da bude ono tek tako, ja sad sad koga stignem pričam lepe stvari, čisto da bi pričao lepe stvari, nego da obratimo pažnju i da primetimo šta je to što mi cenimo, uvažavamo, vidimo kod te osobe koja je, koja je tu sa nama u tom momentu i onda da imamo slobodu da izgovorimo i da kažemo i da prenesemo to toj osobi, jer često naš mozak onako funkcioniše u nekom modu preživljavanja, pa vidimo šta nije dobro, pa šta nije ono što je loše, pa onda pričamo o tim stvarima, a ovako već treniramo da prepoznamo dobre stvari i ne samo da prepoznamo dobre stvari, nego da, da ih izgovorimo druge osobi. I onda šta se dešava kad mi na taj način pristupamo iskreno iz srca i sa pažnjom ljudima, onda se često desi da ti ljudi podele i sa nama to što su kod nas primetili da, da je lepo, dobro i što cene to je to jedan način kako bi moglo se krenuti ili kako sam ja e, krenuo. Ja sam tek dosta kasnije krenuo da dosvešćavam da emocije, emocionalno stanje, to je meni bila da kažemo totalno um, ne znam, enigma. Um, I tu je onda se desio još jedan onako kvantni kvantni skok, tako da to je to ako neko želim da skrati um, i da bude još efikasniji nego što je bilo situacija sa mnom onda bi odmah od početka to preporučio da, da reflektirate kako sam se osjećao danas. To ja često sad sa svojim klijentima i sa ljudima koji radim uh, dajem kao, kao zadatke između eto, naših onako vidjenja, da, da pišu dnevnik emocija i da se pitaju kako sam se ja danas osjećao. Da li uveče ili ujutru čaj, kafu, 5 pet minuta ispisivanje i osvešćivanje tih emocionalnih stanja. Šta ih ti pitaš? U jednom trenutku si rekao da da krećete sa jednim važnim pitanjem na, da, da bi oni krenuli da pričaju sami sa sobom. које mm -hmm. Ovo, ko, je, ko je to pitanje? Mislim, mi u toku dana postavljamo mnoštvo pitanja koje se uglavnom tiču hmm, hmm, kako da kažem to a, pit, ono, ono pitanje zašto koje daje milion odgovora ni jedan pravi znaš zašto se ovo meni dešava mm -hmm. zašto ovo uvek mm -hmm. zašto sam ja baksu zašto koje etiketira koje, koje ne, ne vodi ka rešenju znaš Da li ti, da li je to pitanje možda ključno pitanje ili ima neko drugo pitanje koje ti pada na pamet? Da, ehm um, u, u suštini ja onda pitam osobu ono na čemu želi da, da radi, šta je problematika, uvek volim da se usmerimo na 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 probleme, na e, ne na probleme, na probleme dakle, okay. da se fokusiramo na problem i na to onako emocionalno stanje koje oni osjećaju. I onda tu u suštini Eto, zašto se meni to uvek dešava? I onda je to tako e, misao ili, e, da kažem, uverenje koje ponavljamo, meni se uvek nešto dešava, da ne, možemo da uzmemo to kao situaciju. I onda m, bi ja tu pitao kako kako se osjećaš ti uvezi sa tim, da se tebi uvek dešavaju takve stvari. I onda bi osoba odgovorila tužno, razočarano, nesigurno i tako, i tu bi onda krenulo naš, naše putovanje ka tom svetu I ljušćenju, i, i ljušćenju, da kažemo, tog. To je sada rad na uverenju, ali to mogu da budu i, i konkretne situacije gde ja pomažem osobi da dođe do, do konkretne situacije gde kako primećuješ da se tebi uvek um, dešavaju te stvari. I onda idemo veoma u konkretnu, da kažemo, životnu situaciju i onda nju razrešavamo da onda taj unutrašnji doživljaj koje imamo se promeni. Jer m, naši m, život je to što se dešava, tako? A, m, oko nas, da kažemo, i, i oko toga mi često nemamo kontrolu. Znači, mi možemo kontrolišemo spoljašnji svet. Ali naš unutrašnji svet, to je apsolutno i 100% posto naša odgovornost. I sad da tu može da se postavi isto pitanje koliko ja verujem u ovu izevu koju sam ja sad izgovorio. Za sebe, svako može da preispite sebe. Znači, od mog unutrašnjeg doživljaja, mojih misli, emocija i svega što se meni unutra dešava, koliko je moja odgovornost? Da li je 100%, Da li nije ništa? Gde se na nalazite sada, u ovom trenutku u vašem životu i sa vašom svešćom i spoznajima? Koliko uh, odgovornosti ste preuzeli za vaše misli, emocije i svog unutrašnjeg sveta? Um, I onda u zavisnosti od toga gde se tu nalazimo, možemo da, da kreiramo ili sve, ili određene stvari u našem unutrašnjem svetu. Um, i, i ja sam onda volao da učim od tih ljudi koji, koji preuzimaju apsolutnu tu odgovornost za svoj unutrašnji svet. I, I eto, tu onda krenemo da, da, da razrešamo, da kažemo, ta, ta unutrašnja stanja, jer, jer, mi unutra živimo samo reprezentaciju spoljašnjeg sveta. Tako da m, ta reprezentacija ne mora da bude, nije, nije to što je spolja se desilo, nego samo moja predstava tog spoljašnjeg. I to živi u meni. Ako sad imam, m, da kažemo, um, U školi me je profesor, da kažemo, sankcioniso i govorio mi je da ništa ne znam, da ne vredim i sve to. I da kažem, imao sam 15 godina. I sad sa 30 godina ja i dalje imam taj neki osjećaj da ne vredim, da nisam dovoljno dobar i to. Taj, ta situacija, ta, ta realnost spoljašnja, ona se desila u jednom trenutku, da kažemo, pre 15 godina ali to što ja živim i, i tu interpretaciju te situacije koju nosim u sebi, ona, ona sada ja nju negujem i nosim sa sobom 15 godina. I sada neki ljudi mogu da otpuste te stvari u par minuta ili u par sati ili u par dana, ali neki drugi ljudi nose to nedeljama, mesecima, godinama ili ceo život. I ne znajući da to nema veze sa životom, to se desilo i to možemo da pustimo, ne moramo to da nosimo sa sobom. I, I to je onda ta odgovornost. Jer ja kad sam spoznao i pronašao ove alate, eto, Živorda Mihajlovića Slavinskog, eh, shvatio sam da je 100% naša odgovornost. Bilo šta u našem unutrašnjem svetu što nam ne odgovara, eh, možemo da osvestimo, možemo da promenimo, jer jer to nije fiksno, eh, urezano u nas, tako to mora da bude. To ti se desilo i to ćeš ceo život eh, nositi sa sobom, jer je to tako. Ne, To se jese desilo i to ne ne može da se izbriše kao sećanje. Ali taj doživljaj unutrašnji to što čini e, ta situacija sa nama može totalno da da se transformiše, čak da bude i i i i iskustveno nešto najbolje što što se desilo jer je to onda ta rana i to što smo doživjeli može često da bude i najveća vrednost koju možemo da damo drugim ljudima. Hm. O on me potiče na kada je, kada je bilo poplava ovde mm. i ovaj, moja prva dominantna misla je bila šta ću da uradim sa ovim. I kao neko ko no. nije bio svestan toga lata, ne, ne vidim u sebi da iz tog perioda, ne vidim kao neku preveliku zaslugu. Meni se samo namestilo kao ideja. Mm. Kao koji sam negde uhvatio među svom tom, naš prvo prvo si jako zbunjen, pa onda si jako tužan, pa onda si jako ljut, pa onda to prelazi iz nekog iz tog prvobitnog šoka u neko stanje prihvatanja, pa se onda boriš da, da razumeš to. Pa onda, znaš, prolazi čovjek stvarno kroz nešto kada se desi neka takva situacija. Sada, Razum. kada sam posmatrao ove a, situacije koje se dešava u Turskoj, koje me jako pogodile, iako je Naš, kada bih uporedio ono što se nama desilo sa tim, to je prosto stvarno neuporedivo, ali nekako ovaj, ta muka koju, koju vidim, pa ose, kao da osjećam na svojoj koži, znaš. Međutim, tada u tom trenutku m, ta, to pitanje šta ću sa ovim da uradim, mi je došlo iz tih nekih knjiga gde svako počinje, svaka ta knjiga počinje popularne psihologije sa nekom teškom pričom i kako je neko izašao iz svoje teške priče. I meni je ta popularna bila kao, okej, okay, dobio si svoju tešku priču, znaš. I ta perspektiva ja mislim da je mene održala i dovala do danas, da tako da razmišljam. Ali, ovaj, nije lako, i ja sam stvarno imao mnogo sreće da da mi se ta ideja upalila, da se ta lampica upalila mm -hmm. u tom trenutku, ali ovaj, daleko od toga da se ta lampica pali u svakom teškom trenutku mm -hmm. <laughs> ovaj, na taj način, ali ovaj, kako, kako promeniti taj doživljaj, kako uh, postati svestan da, da sve ovo što si ti sada rekao je stvarno im, im ima mi smisla, da zato sam podelio ovaj primjer, ali ovaj, nije lako taj doživljaj uhvatiti, razumeti ga da ga mi stvaramo da mu mi dajemo hranu u ovom trenutku i kako ga promeniti. Da. Viš, i kako sada deliš to sa mnom um dve dve rečenice ili dve onako ja volim one citate ili quotes kako kažu jer mi je fascinantno koliko u, u u par reči u jednoj rečenici često može toliko istine da da stane. I onda jedna mm, ili dve su mi sad pale na pamet, pa ću podeliti. Kažem, m, život je 10% šta se dešava, a 90% kako gledamo na ovih prvih 10. I ta tačka gledišta. Ili naša interpretacija. M, i, I šta može da nam pomogne da gledamo drugačije? Tako, šta, šta može da utiče na tih 90% da to bude drugačije doživlje unutrašnji? M, a to, to su pitanja. Znaš, kvalitet tvog života zavisi od kvaliteta pitanja koje postaviš. Što kvalitetnije pitanja postavljamo, to, to kvalitetnije doživlje i unutrašnje možemo da stvorimo. I onda, kao je to što si sada podelio sa mnom i sa nama, ti si postavio pitanje šta, šta može... Šta ću sad sa ovim? Tako je, šta ću... Će... I, i, i onda si dobio tako, to teško iskustvo koje može da transformišeš u, ili šta mi to donosi. i, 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 I to jako onako iskustvo koje možemo da transformišemo eto, sa, sa određenim pitanjem. Šta mogu da naučim iz, iz, iz toga ili da, da zaključim iz toga. Um, tako da, eto. Koji je drugi citat? Pa eto ovaj, sada nisam ga naglasio, um, da kvalitet našeg života Aha. zavisi od... Uh, kvaliteta naših pitanja koje postavljamo. Tako da što možemo isto eto kad pišemo dnevnik da postavimo pitanje ovo mi se desilo. I sa koje je dominantno pitanje e, koje mi se vrti oko toga. Zašto se meni sad ovo desilo? Ja sam sada jadan ja e, ja sam žrtva. E, ja ne mogu ništa i, i zašto se meni dešava to? Znači to otprilike ide u tom nekom e, pravcu a možemo da postavimo pitanje, ok, ovo se sad desilo, znači ne mogu s polja više, da ne mogu zaustavim zemljotres, poplavu ili šta god nam se dešava, I onda možemo, ali možemo unutrašnja pitanja da, da, da promenimo, znaš, da umesu da postavimo pitanje zašto se ovo meni dešava, možemo da postavimo to pitanje kao na primer šta iz ovog mogu da naučim, da li mogu da se prepustim i u ovakvom životnom iskustvu da ne izbegavam neprijatnosti samo i da i da onda težim nekom komforu i nekim prijatnostima ja to volim da uporedim često sa dan i noć to je kao eto osoba koja teži samo onako suncu i danu a negira noć i, i mrak i to ali jedno i drugo postoji i ako se mi držimo za jedno jedna metafora mi je tu isto padan pamet, pošto često kad radim sa ljudima i sad sam imao, da kažem, poslednjih četiri godine kada se bavim time, hiljede, hiljede tih sesija, razmena, radova. I često kad su izazovne situacije, meni padaju nekako uh, metafore na pamet da, da približim taj gap. Da, da... I, i to... Um, često kad se mi držimo za pozitivno ili za, za negativne stvari, to su kao dva lustera u, u, u prostoru. Volim ja da, da, zamislim. I sad jedan luster je crni, ovaj drugi luster je e, beli. I, I sad neko se odluči, ne, ovaj beli e, luster, on mi je dobar. I on mi je pozitivan, ja hoću samo njega da, za njega da se uhvatim. I sad kad se uhvatimo u prostoru gde ima dva lustera za jedan luster, ovaj drugi ne želimo ni da gledamo, ne želimo da ga dodirujemo, ne, ne postoji, hvatimo se za beli luster, e, šta se onda dešava? E, Mi smo onda uradili to što želimo, držimo se za te beli luster, ali više tu se završava to slobodno kretanje u prostoru u toj sobi i, i to može da se radi, ali je veoma jedan ograničeni e, način življenja života kao, kao ljudsko biće, gdje mi možemo da se šetamo slobodno kroz prostor, možemo i, i da obratimo pažnju i na ovaj drugi luster i da ga dodirnemo, možemo da izađemo iz prostora, ali ako se uhvatimo za neke stvari, a često želimo da se uhvatimo za, za pozitivno, lepo, dobro, a za ove loše želimo da, da je neprijatne, da ih izbegavamo, da ih ne osetimo, da ih ne proživimo. Ali, no, ako život ne funkcioniše tako, i onda je tu više pitanje ne da nikad ne iskusimo neprijatnost, a da uvek uh, imamo uh, to lepa iskustva, nego da, da propustimo šta god, da, da osetimo i doživimo, da uh, to će proći. I, I lepe stvari će proći u životu, i dobre stvari, i, i ove loše i neprijatne će proći. I onda ako se uh, naučimo da, da se držimo i zato onda ove loše stvari neće biti tako loše više, a ti a ni ove dobre m, nisu ništa više nego iskustvo. I onda naš, ja mislim narod govori o tome da a, u u pobedi se ne zanesi, a u porazu se ne ponizi. I taj doživljaj onda ti omogućava ili taj neki setap da šta god da dolazi, ono će i proći, i onda to nije toliko ni strašno. Jedino što je uh, ovaj, mm -hmm. malo izazovno sa tim, e, jeste taj osjećaj, odnosno naša tendencija, mm -hmm. da kada je nešto loše, imaš utisak da će to zaovijek biti. A kada je nešto dobro, barem pričam mm -hmm. sada iz, iz mog iskustva, a kada je nešto dobro, onda imaš utisak kao da će to vrlo brzo da nestane, Mhm, uh -huh. je znaš. Uh -huh. I i taj uh, na ono mislim to u našem narodu postoji ono stavi kamen u cipelo da te žulja kad ti sve dobro ide. Uh -huh. uh, kao sputaj sebe malo da te nešto ne bi drugo sputalo. Je znaš i vidiš u stvari taj odnos prema ehm uh, prvenstveno sujeverju kod nas koji postoji ali sa druge strane i prema us, uh, dobrom i lošem uh, više se neguje to loše i očekuje se da loše traje dok se dobro, dobro se plašiš na neki način mm -hmm. ali kada bi postavljao stvari iz iz tvog gugla kako misliš da mm, Kako misliš da treba izgraditi taj odnos sa, sa dobrim i lošim? Jasno. Ja, ja sam iz tog razloga i došao u Srbiju da živim. Ja, ja sam, ono, radim ovo online sa 4-5 godina. imam, eto da kažemo, dvojno državljanstvo. Imam onako slobodu kretanja. Ali neko po prvi put nakon svih tih onako putovanja i, kretanja imam osjećaj da ono, svoji sam među svojima, ovde puštam korenje, nekako mi se ne ide nigde. I želim da doprinesem ono tom kolektivnom osvešivanju kroz osvešivanje pojedinca. I zato sam se, to je jedan od razloga zašto sam se posvetio ovim, to individualni rad sa ljudima mi je cool, ali najviše volim da, da služim ljudima koji žele da služe drugima. I onda m, puno ljudi, kad radim sa ljudima, često ja ograničim to da ne budete neki zavisnički odnos, nego to te glavne one babuške pa one glavne koji su možda onako zarobljeni da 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 skinemo zajedno a onda m pošto slavinski onako kreirao da kažemo ovaj e metod, pored ovih stvari koje smo sad rekli e dnevnik postavljanje pitanja e pres stvari m ja bi svakome preporučio da ovo nauči onako za sebe ne da se bavi drugim ljudima nego sobom jer onda ovde u u, u da kažemo 10 za desetak sati u jednom mesecu može osoba se posvetiti da nauči nešto, a da ne moraš da budeš psiholog, psihijatar, da studiraš godinama ili da putuješ po svetu, gde možeš jedno strukturiran razgovor da vodiš sa sobom i da onda razrešavaš te blokade e, svoje. I, i volo bi eto da... Šta? Šta pričaš? Izvini. šta, šta ljudi gde mogu da nauče to? Da li su to knjige Slovinskog, da li su to postoje neki programi koje on da. snimio? Tako je, znači postoje u suštini e, knjiga e, koja, koja, onako žuta, peat knjiga, koja opisuje dosta peat. Neki ljudi mogu e, da, ono, lako im pada da čitajući, ono, kupiju i nauče to, a postoje onda ljudi koji su obučeni kao, kao treneri, koji onda obučavaju, mm -hmm. dažemo, peat kao, kao metodologiju, jesi ti jedan od trenera i ili... ja sam ja sam isto i proglašen pre prošle godine od od njegovog sina i od njegovog glavnog učenika koji je radio sa Tony Robinsonom i radi sa njim um preporučili su mi da budem trener trenera tako da sam ja tu izabran od od njih um, i preporučen kao obedljivo najmlađi um, tu u tom krugu da da budem jedan od devet trenera trenera na, na svetu tako da ja obučavam i trenere i i te koje obučavaju da kažemo ljude da da budu praktičari i da da primenjuju to na sebi tako da m, baš sam se razminjivo sa raznim ljudima um radim ono i da kažemo sa ljudima koji su poznati ili uspešni ili sportisti a i ovako ljudi koji koji se bave a, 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 ljudima I, i i i ovo je jedan način da Da imamo kod mentalno emocionalnu higijenu jednostavno, znači mi isto ne idemo kod zubara da nam on pere zube, pa bilo bi besmisleno, tako i ovde sa našim unutrašnjim svetom. Ne moramo da budemo e uh, eto psihologi, psihijatri da smo to studirali, čitali hiljade knjiga da bi kapirali to, nego ovde možemo to da imamo tu četkicu ili taj mini tuš za za naše misli, emocije i to se uči um, uglavnom neko to uh, organizuje. Organizuje se drugačije, ja, ja volim da organizujem to kroz mesec dana, to su četiri nedelje traje, po dva, tri sata i tu se nauči ta glavna tri alata gde onda svako može za sebe da, da primenjuje i, i to ostaje do, do, do kraja života uh, ta veština. Kako se zove ta žuta knjiga? Peat, metod? Peat, da. Peat, Ili samo peat, peat. peat žuta onako knjiga samo pejat. Sad taj podnaslov... Um, je li ima u knjižarama ili... Um, nema, da, nema u knjižarama, a, ali eto, ko želi da, da nabavi knjigu, može meni da pusti poruku, možda na društvenim mrežama, na Instagramu i um, rado ću da povežem onda... Um, tu osobu koja je zainteresovana za knjigu um, sa, sa ženom koja je prava detu. Mm -hmm. Ok. okay. okay. Kaži mi, a, šta je tebe navelo da kreneš na tu potragu kažeš živeš u Švajcarskoj profesionalno si se bavio košarkom ovaj, otkut ti na tom putu? Pa um, na početku nisam znao kad sam krenuo na taj put šta se dešava ali gledajući sad u nazad i reflektirajući na to u suštini su to bila tri pitanja koje su me vodile kroz kroz taj period života to je pitanje zašto sam ja takav kakav jesam zaši, zašto su drugi ljudi takvi kakvi jesu, kao drugo pitanje, i koja je moja uloga u svemu tome. To je jedan onako nesvestan deo mene, gde je meni pažnja uvijek bila usmerna kao unutra, tako, zašto sam ja ovakav kakav jesam, zašto su drugi takvi kakvi jesu i šta ja da, da radim u svemu tome. I to me onda vodilo iz jedne situacije u drugu, I ja sam pratio taj, da kažem, unutrašnji glas i, i eto, to me onda dovelo do, do spoznaje i do, do pronalazka toga tih odgovora na ta pitanja. Tako da ta pitanja, opet se vraćamo i na ovo, kvalitet tvojeg života zavisi od kvaliteta pitanja koje postavljaš. Um, I onda možemo tu, ali, može svako da pita sebe koje je sada dominantno pitanje u mom životu na koje tražim odgovor. Um, koje pitanje sebi postavljam ono, za, za, za ljubav, koje pitanje sebi postavljam za novac, koje pitanje sebi postavljam za prijateljstva, koje pitanje sebi postavljam za zdravlje koje pitanje postanje u sebi za život. I, I često ćete onda primetiti da sve što radite ide u tom nekom pravcu odgovaranja na tog pitanja. I ja bih onda preporučio da bolje svesnije postavimo to pitanje nego, nego nesvesno. Mi m, definitivno sad dok pričaš ovo, ovaj i zapravo hodamo ovom planetom postavljajući pitanja, ovaj davajući neke svoje odgovore, neke svoja filozofiranja, ali ovaj nisam nisam siguran koliko nam je ostalo vremena za to u, u danu, u gde vidiš da recimo ako napravimo paralelu sa, ne znam, našim roditeljima ili bakama i dekama koji su ti ja smo tu negde slični ove godine, ali kako se zove, koji su radili jedan posao, kada se završi posao i dolazili su kući i nisu se bavili više tim poslom, ti danas dođeš kući sa posla, e-mail tu je, Aha. telefon tu je može svako da te pozove ili sa druge strane uh, ako, već, ako te niko ne zove onda možda imaš još, dva, još jedan posao pa si u toj nekoj trci pa onda uh, odvikli smo se od toga da budemo sami, navikli smo se na to da smo konstantno bombardovani nekakvim informacijama, da li su to edukativne informacije da li su to vesti, da li su to uh, da li je to neka vrsta zabave znaš Odvikli smo se od toga. za za ovo, za ovo sve što si do sada ispričao i za postavljanje kvalitetnih pitanja, a, je potrebno vreme. i potrebno je mm, spomenu se u trenutku dolaziš da do mira, mm -hmm. znaš, kao nečega što je vjerovatno mm, zapravo univerzalni odgovor na sve ova mm -hmm. sva ova polja koja si, jer samo ti zapravo koji god odgovor da daš, da li je to finansijski, da li je to ljubavni, mm -hmm. on te zašto ti je bitno? Pa bitno mi je da bih imao mir na kraju kraja. Uh -huh. Znaš, ali Bro. kako pronaći vreme... O, slušam te, znaš. Uh -huh. <laughs> ali kako, kako Bro, pronaći vremena... Uh, sorry, možda nije pitanje, možda je nedostatak vremena samo posledica uh, našeg tog, uh, na, naše te nepovezano. Sad se pravimo hmm. krug sa unutrašnjim svetom. Ta, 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 ta karika mi fali. Mm -hmm. Znaš. Da. Bravo, i nadovezo bi se tačno fenomenalno, sviđa mi se kako ovo teče i ova razmjena. Baš sam, pošto smo se mi sad upoznali, jedno mi je bilo zanimljivo da ja volim tu razmenu i, i ljude, generalno zato sam ono, imao sam razne tu preduzetničke faze, projekte i sve. I onda kad sam zastao i ušao taj mir, Um, shvatio sam da mi je zajednička stvar uh, ljudi i ta fascinacija za razmenom mm. i rekao ovo je cool, hoće prvi put da bude da, da se snima moje upoznavanje sa, sa nekim onako real time, tako da mi je cool I volim da, da teče, ono, da ne bude pitan pa, pa jedan odgovora i uh, rekao si da uh, šta je odgovor na ta pitanje mir ili ta je onako spokoj i unutrašnji zen ili Boži mir kako god da ga nazovemo i to je onda odsustvo pitanja ili je drugim rečima odgovor na sva pitanja jer kad smo u tom stanju onda više onda više ne moraš da postavljaš pitanja ili ne moraš da budeš negde drugde u na nekom drugom momentu drugom mestu I, i i taj mir je u suštini to to stanje bez pitanja ili stanje um, bez misli, bez emocija, samo je to prisustvo naše. I, I onda što kvalitetnija pitanja postavljamo, u suštini usmeravamo našu pažnju onda u tom pravcu da, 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 da dođemo do, do tog mira. Ali da, taj onda vrhunac uh, stanje, kako bi ga, to, na, na, taj završni cilj, kako si ga isto imenovao, mir, je onda stanje bez pitanja ili, ili sa svim odgovorima, što je onda opet absurd u, u ovom prethodnom, ali da, tako da težimo što kvalitetnijim pitanjima, dok ne dođemo u trenutak da uh, više ne moramo da... da Misliš da je moguće? Znaš, ja sam recimo, sad si spomenuo, si zen. Ja sam recimo čitao, sada malo parafraziram da, da me neko ne uhvati ovaj, u, u nečemu, ovaj, ne želim da, da lupim, ali ideja o zenu, koja je kod nas uh, predstavljena kao odsustvo misli, koje uh, zapravo zen predstavlja uh, neku vrstu fokusa na pravu stvar u datom trenutku, makar ta stvar bila jedna činija, zvuk, pitanje, uh -huh. odgovor, nešto što nam je potrebno da u tom trenutku a obrađujemo na na zdrav način, što neće predstavljati nekog nekog džina kao neka neka uh -huh. ili neko strašilo koje nas juri ovaj iz prošlosti, Znaš, i ovaj Sad si spomenuo to, uh, uh, moguć... da li misliš da možemo da dođemo do toga da ne postavljamo više pitanja? Da li bi onda imala poent u život? životu? Mm -hmm. Jer sad imamo s jedne strane, okay, izvini, kako ja vidim? Ja s jedne strane vidim uh, kvalitetna pitanja o kojima pričamo sve vreme i sputavajuća pitanja koja mm -hmm. su uglavnom prisutna. Ne mogu, teško mi je da zamislim... Uh, pitanja i pitanja. nepostojanje pitanja. Aha, jasno, jasno. Onda ja bi ovo ovako onda okrenuo. Okay. Imaš kvalitetna pitanja i nekvalitetna. Ili podržavajuća i da kažemo. A onda e, ovamo to, to nepostojanje pitanja. I da, možda bi se vratio opet onako na početku, pa na onaj primer babuške. I onda onaj, što si reko rekao, zaboravio sam da postoji ili da ova posljednja je puna, nije više prazna. I I to je to, ta puna praznoća ili ta punina je metafora meni ili usmeravanje pažnje ka tom stanju bezmisti. I sad tu postoje razni, razni načini, da se približimo da kažemo, tome. Na početku, da kažemo, jedna knjiga koju kad pričamo isto u knjigama koju ja volim da preporučujem je moć sadašnjeg trenutka od Edgarda Tola. I, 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 sad i usmeravanje pažnje tem, koju si je rekao. Uh, ko, ko usmerava tu pažnju? Znaš. I kad osvestimo da ima neko ko usmerava tu pažnju, mi možemo da usmerimo na slona, možemo da usmerimo na naše ruke, možemo da usmerimo na najsitnije stvari ili na najveće stvari. Ali ko je taj u nama koji usmerava tu pažnju. I kad krenemo to pitanje da postavimo, tako, onda je naša pažnja ide još više ka, ka unutra, ka nama. I, I tu se onda nalazi to stanje, ta puna babuška, ta koja više nema e, ljušćenje toga, koje, u kojem onda ne moramo da postavimo pitanje. Onda smo pronašli onog koji usmerava tu pažnju. I je pažnja, po meni, ja sam kad sam došao do te spoznaje 19. novembra 2018. je to za mene bilo kad sam spoznao to. Um, onda mi je bilo fascinantno kako to očigledno. Znaš, kad ne vidiš um, šumu Šum od, od drveća. drveća da. Uhum. I onda pažnju. Mi, mi sad usmeravamo. Znači imamo na šta usmeravamo pažnju. To može da bude unutra iz spolja, Onda imamo pažnju i pažnju krenuo sam pišem, da kažemo, knjigu na tu temu, jer mi je fascinantno koliko se to tematizira. Meni je velika mm, onako, obsesija oko toga, da pažnja i to svesno smeravanje pažnje i kao, magio, kao magični štapić koji nam je tu, ali ne koristimo ga. Jer kažu isto da usmeravamo pažnju, tu ide naša energija. Ono, where attention goes, energy flows. I ko usmerava tu pažnju, tu energiju, dakle izvire ta, ta energija koja se osmerava i koji je taj dirigent koji drži taj magični štapić zvana pažnja. I, um, i onda sam, zato sam spomenuo islaminskog, on je krenuo od toga. A peat i ovi alati, e, su nastali kao posljedica spoznaje tog stanja gde, gde nemaš pitanja više, gde, gde jesi i te, te male babuške pune uh, u sebi. Uh, I onda je on krenuo da iz tog razumevanja kreira određene alate, stvari. No, posle je nastao i peat i onda je peat u suštini reverse engineering, jer je stigao do, do, do te suštine i onda je u nazad krenuo da, da razgrađuje. Tako da u tim porodicima alata, uh, alata Peata i njegovog rada postoje to jedan uh, alat, metod, sistem uh, usmeravanja pažnje koji vodi ka, ka tom stanju spoznaje. I, i pristupačnije nego ikada do sada za, za nas. I opet mi je to fascinantno da je ne, naš neki evo, uh, čovek, njega nazivaju Nikola Tesla psihološkog sveta i opet mi je fascinantno da jedan sa naših prostora uh, je iznedrio E, takav alat usmeravanja pažnje da, da dođemo i da iskusimo to, da ne moramo da verujemo da tamo postoji neko stanje e, da ugasi malo moje misli, moje emocije, nego da ga iskusimo, da ne moraš da veruješ. I on je ostavio to i za sebe i, i, i zato sam ja onako to prepoznao i želim da, da podelim to prvo sa nama i sa našim ljudima, a onda i sa celim svetom. Jer ona misla zapadna da Uh, misliš, dakle postojiš, je u suštini ogledalo najveće zablude zapadne, jer su isto, poistovetili razmišljanje sa postojanjem. Ali mi ne postojimo zato što mislimo, već možemo da mislimo zato što postojimo. O, ovo, ovaj, ovaj je, sad duboko otišlo. O, ovo, ovaj, meni samo o, ovaj, imam par stvari. O, Dobar. prvo je ta, što si rekao da ti je fascinantno da neko sa naših prostora, ja o, ovaj, krećem da negujem to podrazumevanje da je neko sa naših prostora, jer izmislili smo stru, izmislili smo internet, izmislili smo da, da. Um, za ovaj za prognozu vremena naš čovek izmislio i tako dalje. Toliko je otkrića, toliko stvari dolazi odavde i toliko kreativnosti m, toliko je ovaj prostor gledaću prostor Balkana je toliko mali toliko uh, kroz toliko agresije prošao i kroz toliko nemira uh -huh. a opet zamisli da su nas ostavili na miru <laughs> i da smo mogli da sedimo i da da meditiramo kao na zapadu zna da bi na došli do <laughs> ne hoću ti kažem ko zna dokle bismo došli da, da, da. jer nisam siguran da su ova uh, da su Ove stvari došle iz nužde, ove stvari su došle iz neke uh, kao ko misli zapravo tu, ali ove mm -hmm. stvari su upravo uh, za da, ne, meni postaju kao prepoznatljive za naš narod. Znaš, i uh, ovaj prosto želim da do prestanemo više da se uh, iznenađujemo i da <laughs> da počnemo da da, da, da prihvatamo da, je, da, da to možemo i da smo to mi. Je, znaš, jer nekako ono, stoji to naj, najteže uspeti u svom selu i nekako ćemo se uvek iznenajiti oh, ne znam, iz Finjske je nešto radila, ali u stvari, čeke, imamo toliko divnih ljudi ovde. Ali to je samo neka sada moja, nešto što sam uhvatio, da. jer to vidim u stvari iz ovog, iz mog rada, iz podcasta. Svarno, upoznao sam preko 200 fantastičnih ljudi, do kojih verovatno ne bih došao tako lako kao što sam došao lako kroz ovaj rad, jer ja smo imali neku, ne, neki smisao da se upoznamo, ne, ne, nešto smo zajedno hteli da stvorimo kao ti ja što danas radimo, je, znaš. Ali ovaj, na, na televiziji je to malo teže doći do toga, znaš i sam ili kad odeš, odeš 10-15 minuta i to je to, nekako za neke prave stvari je potrebno uh, filozofirati, okolišati, tražiti o, i onda samo odjednom, evo ga, tu je, znaš. Tako da ovaj to to sam želeo, to sam želeo da te, da da samo da verbalizujem, znaš. Da, hvala ti i meni je fascinantno i bi, zato sam i došao na kod podinice da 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 služim u osvešćivanju, a i da služim ovima koji žele da da služe drugima I, i to udruživanje, spajanje, povezivanje na ovaj način mi postajemo ili ja sam sad četiri godine da kažemo bio uh, offline, ja četiri godine nisam objavio ništa na društvenim mrežama, nisam se pojavljivo, da kažemo veoma minimalno, tako da sam, onako drago mi je da sam sad se odučio i, i ovo mi je baš prijalo, mm -hmm. uh, ova razmena naša i, i na ovaj način uh, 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 ohrabrujemo ili, ili se onako pozicioniramo da nas uh, oni koji koji žele da prepoznaju i, i vide vide i da možemo da se udružimo i ko zna šta tu lepo može sve da, da nastane kada O, tek ćeš da vidiš šta. Da. To nije, naš znaš, ovaj, uh, kada se postavljaju, kada se određuju neki ciljevi, kada se postavljaju neki planovi i ti uglavnom imaš utisak kao treba mi da znam način, treba mi da znam put dotle. I to je, jeste jedan deo toga, ali uh -huh. mnogo mali deo toga jer obično taj put je magla Slaža i ti, se. znaš, vidiš samo nekih 10-15 metara ispred sebe i tu se krije lepota, jer sad ne pričamo o ovoj magli opasnosti i tako dalje, ovo je samo moj pokušaj metafore, <laughs> ovo, ovaj, ne znam koliko uspešan, ali stvarno ovaj, a, mislim da se lepota ovog života krije u tome što ne znamo šta je iza čoška. Do. I ovo, ovaj, a, hoću da se vratim još malo na, uh -huh. na pejat, na ovo što si rekao da on kreće od kraja, od te pretpostavke da možemo doći do a... od iskustva, ja bih se izvinim uh -huh, okay. da te ispravim, nije nego lično iskustvo, tako da je on to iskusio Ja sam to iskusio, stotine mojih klijenata, učenika koje sam vodio kroz sustavu to iskusili, tako da um, to stanje misli ili te punoće um, bi onako opisao kao iskustvo, ne kao prepostavku za, za metu njega. I, mm -hmm. Izvini, nisam... Nikakav problem, mišla. samo da bude to možda preciznije. Mm -hmm. Ne, sad i meni jasnije. Mm -hmm. uh, Kada bi morao plastično da opišeš razliku između, jer u jednom trenutku uh -huh. si rekao da ti ne vođingin nikak pomoglo da pogledaš iz treće perspektive i da sagledaš. Uh -huh. Kada bi mogao plastično da objasniš, daš primer, možda neku metaforu ili jednostavno objasniš, uh -huh. ovaj kako izgleda um, u čemu je razlika među osobe koja ne zna i nije iskusila ovo što si ti sada rekao. Uh -huh. I tebe koji si iskusio to kada se desi situacija koja je da. neprijatna a dešavaj se svakog dana intenzitet uh, emocionalnog reakcije je dosta uh, manji i rok trajanja je dosta kraći tako da rok trajanja čega uh, neprijatnosti Te emocionalne reakcije ako Aha, re... ako okay. ako sada recimo neko uh, me preseče u saobraćaju ajde zvini, dao si no. mi taj primer ajde daj mi nešto što je dosta neprijatnije. Jer iskreno mene neće od uvek mm. mi je bilo zanimljivo kada neko da primer saobraćaja, da. ja neću ni primetiti to, znaš, meni Isto. ako vidim mm. da neko žuri, druže, nadam se da ni ništa ozbiljno i da si samo malo luđi, Jasno. razumeš, prođi. znači, zaobiđi me, znaš. Da. Ali ajde nešto što je životno. Jesi li bi ti ti pada nešto na pamet da da ima da da, da imaš ti reakciju ili neko ko je tebi drag da je da je naoko intenzivno. Ne bi da odem kao previše da. emotivno. Ajde ah. da kažemo recimo gubitak posla je nešto što je mm -hmm. opipljivije, uh, možda da, ne, da, nezadovoljstvo da. trenutnom situacijom u kojoj se nalazimo. Da, jasno, jasno. I onda uh, tu ta emocionalna reakcija ako ako sam sad izgubio uh, posao ili dobio ja. uh, otkaz um, onda možemo da postavimo pitanje kako se osjećam, tako? Opet definišemo emocionalnu reakciju <clears throat> i sada ako je ta emocionalna reakcija, da kažemo, na skalu 0 do 10 na 10 plus, i, i, baš smo potrešeni i ceo život smo posvetili tom poslu i iznena da se desilo, um, ili koliko god, gde god da se nalazimo emocionalno, onda želimo uh onda se postavlja pitanje koliko je intenzivno, znači koliko, koliko je intenzivno mi osjećamo te emocije na osnovu određene situacije i, mm, i, i, koliko dugo traje ta emocija koliko dugo nas drži to stanje. Tako da razlika između nekoko ko da kažemo, zna da dođe u svoju punoću i u centar i u taj mir i, i, i to, jeste da može ovo da, u, ono, da stiša, i skrati da dođe do tu tačku da šta god da se desilo te emocionalni ispadi nisu intenzivni i nisu toliko dugotrajni. Nadam se da sam Sad si rekao jednu da ne objašnjavamo i dalje objašnjamo. Do, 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 <laughs> Kao što, do, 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 što si mom preko ljuštimo, znaš. <laughs> Tako, <ajde. laughs> o, ovaj tražim, tražim. Uh, sad si rekao kada za osobu koja zna da dođe u tu ponoć. Uh -huh. Da li to znači da nisi stalno pod timu? E, bro, bro. Tako da a uh, sad tu postoji opet nijanse jel tako to je da kažemo ako uzmemo metaforu mora i sad ako uđe neko u more i totalno se istopi i izgubi uh, da kažemo u tom doživljaju mora i plivanju a imaš ljudi koji gledaju jel tako pa dodirnu uh, prstom uh, neki koji uđu onako do kolena neki malo do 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 pupka neki do vrata neki se totalno potope i onda u, u zavisnosti od toga koliko intenzivno i koliko smo se duboko prepustili tom e, rastopljenju u, u, u toj, kažemo, istini, miru, punoći, centru. E, zavisi mm, koliko brzo i lako određene neprijatne situacije proteku kroz nas. Tako da neko može da, da bude u dodiru sa morem i, i da je tu i da osjeća, ali opet da odoživljava sve ostalo. Neko može da bude totalno potopljen u tom, da žemo, iskustvu i gde šta god da se desi, a, to prolazi. Ima jedna zen priča, da kažemo, na tu temu, a, gde u jednom selu je eto, jedna devojka ostala trudna i, i sad roditelji ono, su je pritisali da kaže ko je, ko je otac. I ona kaže, ja nije tela da, da, da kaže i kaže, ovaj, ovaj starac, kažemo, žen, zen učitelj. I ovi ovaj onako zaprepašćeni roditelji uzimaju to dete i odnose mu. I kao, evo, sram te bilo, kao, evo, sad gledaj ti to, to dete. I on odgovara na to, jel tako? I m, prolazi sada dan i nedelje, on neguje, vodi računa o detetu, čuva i radi najbolje što, što zna i ume. I prođe tu dve, tri nedelje gde čerka odeto, ili, ili majka kod deteta ne može više da izdrži onako pritisak i, i, laž koju izgovorila i izgovara da je nije on otac i priznaje roditeljama, nego da je tu jedan momak susednog sela, I gde oni onda kao roditelji, kao porodice idu opet kod tog zen učitelja, starca i izvinjavaju mu se i uzimaju dete i on opet odgovara. Jer tako. I sviđa mi se ta priča jer onako pokazuje da šta god da ti se desi u, u životu ili šta god da život stavlja tebi na, na put nije toliko, život je 10% šta se dešava i 90% kako gledaš na to. I, I eto tu je jedan ako primer kako, kako možeš da urediš sa nečim što bi se eto, većina ljudi branilo, štitilo, svađalo ili šta, šta god. Možda je ekstreman ili nepraktičan za, za današnje vreme, ali, ali daje poentu. Ja volim te onako, ekstremne primjera da, da stavi stvar u, u kontekst. <clears throat> Tako da, mm, eto, neko može da bude apsolutno u tome i da se prepuštaš šta god da se desi i da, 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 da dođe i prođe neko je i uopšte nije u tome je i ekstremno onako razdražljiv mm. i, emocionalan a onda imaš tu te, te nijance između koliko mi možemo brzo i efikasno da se vratimo u, <f woke> u taj centar. Ali dobro, prvo je to zadatak da se oni slojevi i, i babuške ono, oljuštimo oljuštimo oljuštimo, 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 oljuštimo i da prvo spoznamo i dođemo do tog našeg centra a onda da je drugi zadatak da čuvamo, negujemo i da održavamo a, taj centar da se vraćamo njemu kada mi to želimo i da možda da vidimo isto i koje koje slove želimo da, da da stavljamo na nas kako bi onako imali određenu društvenu interakciju. Ok, kaži mi a, emocije koje tu igraju veoma važnu ulogu. Sada smo se bavili tim nekim do sada logičnim delom nešto gde ćemo postaviti pravo pitanje, gde ćemo ovaj, na neki način um, objasniti sebi, ispričati se sa sobom. Jedan vrlo, vrlo zanimljiv koncept samo posmatranja koji ovaj, smatram jednim od ključnim kao alatom prosto samo posmatranje je odigralo veliku ulogu u mojom životu i mislim da je mm, zanemareno na neki način, ali sa druge strane sve više se i, i priča o tome, ali treba pronaći pravi način da dođeš i šta znači stvarno samo posmatranje. Uh, ovo se što, što si sada pričao uh, i to prepuštanje, do koje... Mm, zna, rekao si onda u jednom trutku dao primer uh, pozitivnog i negativnog, da, ni, da je pozitivno će proći, negativno će proći uh, i to je zaista, zaista tačno i veoma onako simbolično si, si objasnio. Ono što mene sad zanima jeste ta uloga emocija i kako kroz peat. Mm -hmm. uh, vodiš ljude, ili kako peat vodi ljude, ne znam kako, da, kako posmetiš to, jes, ali ka tom ispoljavanju odnosno uh, ispoljavanju emocije, jednostavno, na taj način. Mm -hmm. Da ne bi bilo ono, izvini, da se ne bi shvatilo kao da, šta god ti se dešava, samo uh, dakle, dakle, prihvatiš dakle, i kao... <g properly> Čekaj, da, da, da. Apsolutno. Mm -hmm. I... Mm a pa, misli emocije u, u da kažemo petu i tim srodnim e, alatima se posmrta kao dve st, e, strane istog novčića eli to ide ruku z ruku sve je to jedan to je sve u toj dimenziji e, psihološkoj ili intelektualnoj da kažemo a, gde gde emocije idu ruku z ruku sa sa našim mislennim strukturama tako da na neki način mi osjećamo samo naše misli na, naše emocije su, da kažemo, onaj juicy part od naših misli. Tako da mi, naše emocije su apsolutno vezane za, za misle, nisu odvojene, da kažemo, sad mi spodpada, spopala me emocija i došla je kao neki leptirić na mene, nego to je kao jedan unutrašnji uh, sistem m, prepoznavanja, ali alarmni sistem, Kada se osjećam i e, imam neprijatne emocije, to znači da određene misli i određene stvari nisam svario, nisam, nisam posložio i, i to želimo da os osvestimo. Tako da kad radimo, mm, recimo peat i, i te procese, mi se ne bavimo onda e, pozitivnim razmišljanjem e, ili ne bavimo se a, analizom i, i, i definicijom negativnosti nego samo osvešujemo i osvešujemo i misli i emoci, i misli i emoci, i misli i emoci, i misli i emoci. I kada to osvešujemo, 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 um, to se onda posle određenog vremena m, e, razreši e, samim osvešivanjem, sva, samim usmeravanjem pažnje. Tako da su emocije iz tačke gledišta Peata i, i mog neke, nekog iskustva do sadašnjeg, samo samo da kažemo alarmni sistem našeg misalnog procesa. Ono što, ne znam, sad zanima mi tvoje mišljenje u, radu sa ljudima, ali imam neki utisak da smo mi jako vešti u izboru emocije kao oklopa, odnosno kao oruđa koje ćemo iskoristiti da dobijemo nešto, odnosno, na primjer, kada smo tužni. Mm -hmm. Znaš, često se iza tuge krije ljutnja koja je zabranjena. Jer kad si bio mali i kad počneš da se ljutiš i da se dereš i da vileniš, da vjeleniš, tako kažem, ovaj, onda ti kažu, ne smaš da budeš ljut, znaš, a mm -hmm. niko ti ne kaže, ne smaš bro. da budeš tužan, nego te zagrle kad si tužan. Ti onda naučiš, aha, ok, znaš, nije ok da budem ljut, odbit će me, ali ću dobiti ljubav kad sam, kad sam tužan mm -hmm. i onda tako ideš kroz život. Naprimjer, jedna mm jedna -hmm, od bro. stvari. Kako kroz pet, sad si rekao da uh, pokušavaš da, da, da shvatiš koja je emocija, na koliko često ti se dešava da neko dođe i kaže jako sam tužan, a ti onda, na primjer, sad sam uzal samo primjer ljutnja, mm -hmm. ti, ti prosto slobodno daj neki svoj primjer. Kako, kako zaista uočiš koja je, koja je prava emocija, jer sad si rekao to je alarm mm -hmm. koji ti šalje poruku i dopada mi se to, znači mm -hmm. ima mi smisla. Da. Ali treba prepoznati koji je alarm, koja je to lampica. Tako, sa, sa tim što mi se ne zadržavamo previše na tim slojima, znaš, pošto gde god da, da je osoba prepoznala emociju u tom kupusu, Mi to ljuštimo, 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 jer nam je cilj to uh, stanje mira i spokoja, ne da donesemo zaključke, analizu ili tako nešto. Šta no, znači ljuštimo iz tvog tog primera? Pa, os, osvešemo. To sam na početku um, mm -hmm. ono, dao primer. Usmeravamo pažnju kao unutra i onda izgovaramo to. Znači ja postavljajući tebi pitanje, recimo sad ti dođeš i kažeš um, imam strah od letenja svaki put kad uđem u avion osjećam ono, da kažemo, paniku. I sad mi ne moramo da odemo na aerodrom da gledaš uh, avion, nego samo sedni, zažmuri, zamisli to. I kako se osjećaš sada u vezi sa mm, a, letenjem. Da I, ili sa bilo čim. I imamo situaciju, emocionu reakciju. I onda kada uzmeri pažnju na, na emociju, i usmeravajući pažnju na emociju, tebi se pojavljuje misl. Onda usmeravajući pažnju na misl, tebi se pojavljuje druga emocija. Usmeravajući pažnju na emociju, onda opet misl. I tako ja to opisujem kao, kao ljušćenje. To usmeravanje pažnje i izgovaranje. Usmeravanje pažnje i izgovaranje. Jer jedan sloj sklonimo, drugi sloj sklonimo. I onda sa tim procesom mm, eto, osvešujemo te unutrašnji svet, kao što smo počeli. Onako, naš razgovor na tu temu, ja tu smeravajući pažnju, izgovarajući određene stvari, mi osvešćujemo ili ljuštimo uh, u uh, žargonski. Ne, ne, dao si mi super odgovor, zato što to, ovaj, vidiš, ono um, malo prvo smo pričali kao kad ne čuješ prvi put, pa ti treba malo vremena, ovaj, zapravo je, to i jeste ideja, da kada ti, ne, ti neko kaže ljud sam, ti kažeš kako se osjećaš, on će da kaže tužas. Tako, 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 je, tako je. Da, tako, kako je to sad dobro ispalo. Da. Ovaj kaži mi gde, gde ljudi mogu da te da te pronađu, koji je najbolji način da da te neko kontaktira i kako izgleda rad sa tobom, da li se to radi na nedeljnom nivou, na mesečnom, da li ima tu vrstu strukture ili ili prosto postoji nešto drugo. Da. E, sad moj raspored ja sam prebukiran u suštini poslednjih 4 godine od samog početka na osnovu onog preporuka i ljudi koji su onako onako zadovoljni prošli ta iskustva. Um, tako da um, ima tu određena, kažemo, lista um, čekanja i tu imamo određeni proces kako, kako filtriramo da li ću ja raditi individualno sa tom osobom ili ću preporučiti um, nekome od mojih onako, učenika koji, koji, koji su onako, posvećeni profesionalni isto u tome. I, um, najbolje, najlakše za sada, um, na na Instagramu ili na na Fejsu ili na tim društvenim mrežama da mi puste poruku ko ko je zainteresovan ili ko je ko kome je, ko je ovo razgovor ili razmena nešto pokrenula i i tu se ja svakom da da odgovorim onako individualno mogu posatići i broj pa možemo i na Viberu WhatsAppu da da se razmenimo volim da pošaljem ljudima onako malo informacije da se ona dodatno kao što sam eto i tebi onako mm. poslao da da se informišu Uh, prodube još to znanje i onda da vidimo u kom pravcu to, to ide. Od, imam tri, da kažemo, uloge koje, koje igram u ovom kao svetu peata. Jedna je ta individualni rad gde pomožem osobi da te slojeve babuška onako skine i spozna uh, tu, taj centar. Uh, onda druga, m, obučavanje ljudi da održavaju tu mentalno-emocionalnu higijenu za sebe, I, I onda ta treća je to mentorisanje ili gde služim ljudima koji žele da služe drugima, gde pomožem uglavnom neko ko želi ili već je profesionalac ili želi da postane i da se profesionalno bavi time. Eto, ulogu mentora gde ja svoje iskustvo, svoje znanje e, delim i pra, pratim te, te osobe da, da se bavi isto time. Super, super. Ej, hvala ti. Ovo je bio jedan zanimljiv filozofski razgovor iz, iz moje perspektive. Ovaj, uživao sam da, da, ovaj, da te slušam i da nakako si u meni probudio neka pitanja. Priča smo sve vreme o, o tim kvalitetnim pitanjima, tako da ovaj, bilo, mi je, bilo mi jako zanimljivo da znaš. Eto, hvala tebi na, na prilici. Ovo mi je onako prvi, prvo gostovanje da, na podcastu i, i prvi put da upoznam nekog na, novaj ovaj način, tako da mi prijelo i tvoja energija i ovo kako si se, se vodio. Tako da mi je bilo zadovoljstvo. Hvala ti. Super, ovo zadovoljstvo je obostrano. Hvala svima koji ste slušali i gledali ovaj podcast. Najbolji način da nas podržite jeste da se prijavite na ovaj YouTube kanal. Drugi najbolji način jeste da nas podržite putem PayPal jednokratnih donacija i Patreon. Hvala svima koji to redovno činite. Uh, ostavite mi u komentaru da li možda imate vi neko zanimljivo pitanje koje je vama pomoglo na nekoj prekretnici u životu i šta vam je od ovoga bilo zanimljivo. Hvala puno i vidimo se sledeći put.